Ja nemam veze s ovom pričom tipa botovi SNS i to, znaš, da ne misliš sad da ja nešto branim Čovića i to, znači to me uopšte ne zanima, ovaj Vučić i njih ne mogu očima gledam, nego hoću ti kažem, znači hoću ti pričam sportsku priču. Znači, sve je to tačno. Nisam ja pomenuo tu temu. To je predsednik Čović pomenuo botovi i skotovi, a ne... Ne, znaš zašto? Zato što ja znam da ti kad ti se neko javi, pa ti vidim da prepoznaješ neke ljude. Pa nisam, zato što sam saznao, ima ljudi koji zovu pa promene telefon i slične stvari pišu, IP adrese se znaju, a znam, saznaš ko su, šta su, koje zadatke dobiju, od koga, samo zbog toga. Ne, pa to vidim da... Tebe nisam presekao i ne mislim da si bot. O, ili Scott, ne, ja zato što da ne bude, znaš, da... Slobodno pričaj, nije ovo Pink, nema cenzure. Ne, do Bog da je Pink, ja, i ova boja što ste promenili gore, ovaj znak, mogli bi da promenite to, šta će ti ta boja roza takva? I to su ta pitanja koje sam imao za Grbovića, pošto neću kažem da me razočaro, jer ja duboko poštujem njega u svakom smislu, znači prvo vidim inteligentan je čovjek pored tih košarkaških kvaliteta, poštujem tebe i njega, tebe za tvoj rad, a i za tebe i za njega imam jednu kritiku, ali mislim da je sad kasno, ne bi da ulazim, nema vremena, da vas ne zadržavam. Ovaj, njegovo pojavljivanje na Pinku, a tvoje... A to je vre moje građansko pravo. Ma ovaj, vidi, prijatelju, ovaj, da ti objasnim, da završi jedan po s time. To je moje građansko pravo koje nema, treba da mi oduzme niko. To je moje mišljenje, čoveč. Moje nije to stav, to je mišljenje. Alo, prijatelju, pa ako nemam, ja ne znam šta si demokrata, ne on liberal, šta si? Ako ja nemam pravo na svoje mišljenje i razočaravam, a ti dnevnu politiku Srbije upoređuje sa navijačima Zvezde i Partizana, pa vidi ovako, onda smo ja i ti zalutali u ovu zemlju. Ja me razumeš? Ne razumem. Pa zalutali, shvataš? Ako ti ne dozvoljavaš nikako mišljenje, zašto ja pojavljam na Pinku, pa imam kao građanin svoje mišljenje o nečemu, pa tebi to smeta, razočaravate, u vezi čega? U vezi Zvezde i Partizana? Ili mene kao ličnosti? Ne, evo sad ću ti objasnim ako me već pitaš. Evo vidi ovo. Ajde, pitam te. Evo vidi ovo, upravo, zato što sam te gledao tu godinama kako kritikujete, znači, pazi ovo. Ja ne kritikujem, nikad nisi čuo od mene. Odatak ću ti seći, vrati se emisije, da li sam ikad rekao jednu ružu reč o bilo kome, osim lapsusa, u vezi onog Williams, on kao zove onog Levaka, ovo što igrao, za novac i za cipele Dejana Radonjića. To su jedina dva lapsusa. Ja ne kritikujem, to je Tegijeva priča. Ako mi dozvoliš, samo znači, pošto ja nisam obojen i onda nemam pozadinu u tom kontekstu, gledaj. Šta je moja priča, niste razumeli? Slušaj. Vidi ovo, znaš o čemu se radi? Da. Ako već mogu, samo, ako nije problem. A slobodno reci, evo što rekao si za Grbom, sa slobodno reci i za mene, ajde, da li ispodim da ja bežim. Vidi, nema potrebe da se svi slažemo, ja se ne slažem s Grbom s pola nekih stvari, ali to jeste suština. Ili sa tobom, to jeste za različite mišljenje. Ma slušaj o čemu se radi. Ja kad kažem razočarao, znaš zašto? Zato što ga poštujem i stekao sam, ja njega lično ne poznajem. Znači, i ne radi se o tome da ja tebi ne dajem za pravo, nego gledaj sad ovo. Upravo zato što sam ja građanin, a gledaj sad o čemu se radi. Gledajući ovu emisiju, pošto, znači, evo, ja upravo zbog vas dvojice bih volio da Čović ostane 300 miliona godina i Vučić i da mrču celu ovu priču ovako, iako ja navijam za Zvezdu. A znaš zbog čega vam pričam? Zato što vi vašim ponašanjem neke, znači niste mi jasni. Znači, gledaj, ti kažeš nisi kritiko, pa ne kažem ja da si uzeo i da si sad imenovao nekog i tako dalje. Ali gledaj, ako kritikujete, na primjer radi Čović, evo juče, da li on komentariše, da li neko... Znači, gledaj, to je personifikacija funkcionisanja sistema. I ti odeš kod čoveka koji je broj jedan toga, znači Aleksandar Vučić. To je katastrofa. Znači, ja sad ne mogu, mora biram reči jer je televizija. Znači, znaš šta bi ti rekao? To je najveća bitanga, a ovo ću ti reći zašto, da čisto da znate, zato što je on, to jest SNS je na svom, sve moguće ljude druge su nazvali tako i zato ja imam puno pravo da kažem da je to najveća bitanga u istoriji srpskog parlamentarizma, a zašto ti to kažem? Čemu sad ti pričaš, ti si otišao s košarke na totalno desetu stvar, pričaš, ja bih voleo da ovi ostanu na vlasti, ovi su bitangi, ovi nisu, nekom zamiraš ono, znači totalna konfuzija, aj kaži šta hoćeš da kažeš konkretno. Gledaj, ja sad pričam kao građanin, znači zanima me, pojaviš se kod njega, pa čekaj, be, koja podrškaš? Znači, razumeš, znači to je ono... Čovjek ima pravo na svoje mišljenje, šta tebi smeta? Čekaj, bre. Nisi zamerio to, aj kaži mi, nisam ti razumeo šta zameraš meni. Tebi zameram na neprofesionalnosti vezano, znači, ti si novinar, znači moje lično mišljenje.
I ako kažem poštujem kompletan rad, jer ti to što radiš to je rudarski posao i zato poštujem, ali ti pričam, znači to već sam ti to rekao, ne treba ti, misli, navijaš za Partizan, ti treba imaš profesionalizam, ti treba da zadržiš ipak neki neutralizam, po mom mišljenju. A ko je za tebe neutralan u ovoj zemlji? Šta kažeš? Znaš što je to je problem? Što si ti navikao da 97% novinara navija za Zvezdu? I naviko si na tipa Sarape, da ne pominjem sve potparole. I onda što god da ti kaže nije čudno, znači ti možda pričaš da li sam ja rekao istinu ili nisam. A to, da li sam ja objektiv ili ne, ja isto smatram možda za tebe, znaš, da li si ti bitanga ili dijabola kad kritikuješ za nekog drugog. Možda jesi, možda nisi. Ne, ja sad ti slobodno kaži, ja, vidi, sam, da li si Scott ili Bot, kao što kaže tvoj predsjednik, također ne znam. A ti kaži, jel ti nisi, slagao si za to nije istina. Evo, znači, dajem ti priliku, aj slobodno reci, šta nije rečeno da je istina. Vidi ovo, ja sam ti rekao da ja poštujem tebe. Ne, pusti sad, pusti demagogiju. Kaži šta sam ja rekao da nije istina. A slušaj, da dozvoli da kažem. Ajde. Evo ovako, znači ja upravo kažem da poštujem tvoj rad zato što ne mislim da ne govoriš istinu, da li me razumiješ, znači nisi me pogrešno si me shvatio. Ja ti samo govorim da ti kao novinar, si diplomirani novinar ili si voditelj, to te iskreno pitam. Diplomiran. Šta kažeš? Diplomiran. E, znači na tom fakultetu, ali tako, na FPNU, tamo vas valjda uče. Ne, nisam, ja sam diplomirao marketing u sportu, ali ti slobodno mi kaži, ajde kaži mi ko je za tebi objektivni novinar? Ko je za mene objektivan novinar? Da. Pa za mene je objektivan novinar onaj koji uspjeva da zadrži... Pa kaži mi ko ti je objektivan novinar, daj ime i prezime, koji ima pa, emisiju u košarkaškoj, ko je objektivan novinar? Evo vidi ovo, pošto mi je fudbal bliži, kako se... Nemoj fudbal, pričamo o košarci, ko ti je objektivan novinar? Pa evo više pratim fudbal, zato evo rekao bih... Pa ja te pitam, pričamo o košarci, daj odgovor, opet nisi rekao šta je rečeno, šta nije istina. Pa čekaj, što ja moram da kažem da ko je objektivan? Za mene ti nisi, šta je problem? Dobro, i za mene ti možda nešto sasvim peto, ali kaži mi šta... Čekaj, ti se sad sa mnom raspravljaš, ja sam ovdje gledao... Ne, nego si ti počeo s nama da se raspravljaš i da deliš epitete raznoraznim ljudima. Znači, da li si ti Bot ili Scott, da li si bitan ili nisi... Pa, to sasvim... iz ove moje priče možeš da zaključiš. Ne znam, otkud znam? Pa kako, da bih, pa ako ovo Botovi rade, ovo sam ja rekao, onda super. Znači, pa nisi mi rekao, šta je neko rekao da nije istina? Subjektivnost, da li je neko objektivan? To je subjektivna kategorija. Ne, za neko, za većinu ja nisam, za manjinu jesam. Ali meni to uopšte ne dotiče šta ti misliš o meni. Razumeš? Mene interesuje da ti kažeš, ti si rekao nemoj to i to. Izmeš, ja ti govorim, ti da li je istina ili nije? Ja ti ponavljam, kažeš šta je istina, šta nije. Ovdje je valjda poenta da ja pričam. Ovdje je valjda poenta da ja nešto kažem. Poenta da postaviš pitanja, a da ne postaviš pitanja. Počeo si da deliš lekcije svima. Ne, ja nisam teo, ja sam ti lepo rekao, teo sam kažem kritiku. Otišao si na politiku, počeo si deliš lekcije s punim pravom, dozvoljeno ti je, i grbi meni, grba ti je, rekao da ti ima... pravo niko meni da kritiku za moje mišljenje. Ne, ja iznosim svoje mišljenje, ja kažem, ja sam se razočarao zato što poštujem obojicu, tebe, kažem, znači to je... Ma šta ti ima da me poštuješ, ja se razočaravaš u mene, nema potrebe. Ja poštujem tvoj stav, razumeš, ali meni nije, ja ne pravim emisiju da bi se dodvorio tebi. Normalno. Razumeš, niti bilo kom drugom. Ja gledam što imam ja neku stav, predstavu, doživljaj, mišljenje o nečemu, da to prezentujem. Ja sam ovdje zato što mi je to omogućeno. Možda mi još vrlo brzo neće to biti omogućeno. Razumeš? Ali nije poenta, objektivnost je, ponavljam ti, subjektivna kategorija. Ti si navikao i većina je navikla da 95 ili 7% novinara drugih navija za Zvezdu. I da je to potpuno normalno. I normalno da sam ti ja neobjektivan. Ali ja ti kažem, okej, kaži mi šta sam ja rekao da nije istina. Evo, i ti nema šta da kažeš. Jel mogu da ti kažem? Ajde. Evo ovako, znači, naš o čemu se radi? Ne, da li je, poenta je što, primjera radi, uvatiš jednu temu. Ja pa gledaj, ja od tebe saznam istinu. Znači, ja za Zvezdu, ali ja saznam neke stvari, je li tako? Znači, ja to poštujem, zato ti to ponavljam. Ali šta je poenta? Ne radi se o tome. Uvatiš sad jednu temu i onda skačeš po njoj. Znači, ja ti pričam. Koju temu? Koju temu? Meni pogledalcu je dosadno više, brate, to čovjek. Pa promeniš kanal. Pazi, znači, Čović, nismo upustili sekund konferencije zbog toga. Secirali smo Partizanovog predsjednika i Partizanovu konferenciju i opet pominješ Čovića. I vidiš koliko ne znaš šta pričaš. Slušaj me, zato što je to izrađena tema, znači ne moramo da slušamo više. Razumeš ko je pametan, njemu dovoljno.
o tome ti pričam, brate, ne treba trošiti vreme na te stvari, kao da se boriš sa vetrenjačama, o tome ti pričam, kako ne razumeš? A šta je onda tu neobjektivno? A ne, obojeno je, ne znam kako ti objasnim. Obojeno je? Pa izvini što, što nisam crveno-beli, ali si navikao sve na to. Hvala ti na javljanju, jer gubimo vreme, eto, dali smo ti priliku, kažem, meni je žao. Znači, i te smešne priče koje Ančović plasira adresuju ono, pa nađite mi kanal, televizijski portal, gde je neko više kritikovao Partizan od mog 7 godina stručnog konsultanta ovde. Znači, nađite mi, evo, ja više neću raditi emisiju. I ovu priču, da ste čuli bilo gde? Ma, bez problema. I ponavljam, mene uopšte ne interesuje da se dodvorim niti vama, niti bilo kome. Ako vam se sviđa mišljenje moje ili stav, gledate. Ako vam se ne sviđa, onda ste mazohisti, što opet toliko gledate i još ćete zovete, pobijate mene. Kome ćete da verujete? To je vaše pravo. Daljinski, danas, po 300-400 kanala. Ja se ne slažem s Grbom, Grba se nešto sa mnom za pola stvari. Ali zato smo i ovde da ne bude jednoumlje. Ako ste navikli na jednoumlje, pa vam smeta neko drugačije mišljenje, ipak je to više do vas nego do nas ili do mene. Idemo na špicu, ponedeljak se ponovo vidimo.